La pour là-bas. Et des nadames. Comment ça se passe? Kurva Máté, kako je moguće da pitona vidjela, odmah napatala ga rukom. Kako pobježe? Aj tada ima, jel tada ovako? Ovako je tamo padiš. Ajde skoro na ovu sve manje. Pa evo ti, ne izbrdi. Ona se postidila, je ran, gledaj, otišla. Ova je seljanka nekako, pol neće. A neješ bedrajo. Ko ono zove? Ne veš to još koliko ti je došlo? Minuta 45. No i taj će na 200. Ne, 26.